Ćao drugari, dobrodošli na novi video. Danas ću sa vama pričati o jednoj krajnje zanimljivoj temi, a to su Perike. Kaže, nemam toliko sreće sa svojom kosom, zato sam je danas dovela ovako u red sa ovim divnim kikicama. Ali kikice su također tu da bih mogla što lakše da stavim periku. A sada ćemo zajedno da vidimo kako se to radi. A za početak da vam pokažem unboxing. Unboxing time. Za početak u svaku periku dobila sam pečatku koja je specijalna za perike. Onda ove šnalice. I evo i samih perika. Evo kako perika izgleda. Dakle, perike su upakovane u mrežicu. I sad ćemo vidjeti kako se ovo navlači. Ja ću vidjeti zajedno sa vama. I evo da pogledate kako izgleda ova četka. I druga također ima video. Imaju ove šnalice i ovu mrežicu koju ću ja sada da isečem. I sad ćemo da probamo perikice. I evo i same perike. Sada ću zajedno sa vama da što preciznije skinem ovu čipkicu. Moram da vam priznam, nije mi jasno zašto je uopšte ta čipka tu i zašto jednostavno ne pošalju bez čipke. To zapravo ta čipka treba da predstavlja vašu kožu i vidite nežno kreće perika, odnosno ove dlake da idu iz te čipke i poenta da se ona ne primeti, tako da ćemo što preciznije zajedno da secnem ovo, ovaj početak ću na kraju. Samo se nadam da neću da ošišam i samu periku sada. Dakle, kao što vidite, ja pratim samu periku. I opredelila sam se za ovu boju iz dva razloga. Prvo zato što mi je veoma zanimljiva i upečatljiva, a opet nije siva, jer nekako koliko god volim sivu boju, svi mi ćemo jednog dana ostariti i tako ćemo moći da pobegnemo od te sive i sede boje kose, tako da zašto bih, evo, šišao sam malo periku, da, naravno, dobro, kao da mi nije dovoljno moj dlaka jer meni kosa jako opada, sad imam i periku koja opada, ali dobro. Ne opada tačno, ja sam je lično šišala. Dakle, zato nisam uzela sivu boju, već ovu ovako malo zanimljiviju, ljubičastu, koja se i sada jako nosi i upravo iz razloga što u životu se ne bih ofarbala u tu boju. Odlučila sam se da uzmem periku u ovoj boji. Jesus. Dobro, i sad kad sam skinula ovu čipku, ja sam tu dobila jednu čarapu, ja mislim da mi ta čarapa apsolutno nije potrebna s obzirom da imam ove kikice koje mi drže kosu pod kontrolom. Dakle, idemo. Wow. I sad ovo treba da se navuče kao kapa. Ne mogu da verujem. Kikice sam mogla da sakrije još malo. Ovaj razdeljak ne izgleda ni malo prirodno. I bitno je, zato što je ovo jako svjetlo, da sakrijem moju kosu. Ova perika najbolje ide definitivno uz ovaj filter sa cvećem. Dobro, mislim da je vrijeme da isprobamo i drugu periku i da mi kažete koja vam se više sviđa.
I evo mene ponovo, a sada sam malo drugačija i isprobala sam drugu periku. Postupak je bio isti, skinula sam čipkicu, stavila sam periku. Ja mislim da apsolutno nije potreban nikakav lepak za ovu periku, zato što poprilično stabilno i čvrsto stoji, zato što je kao kapa vezana za glavu i plus ima dodatno češljiće, a evo fora sa kikicama odlično drži periku. I sada, kao što vidite, ona ima ovaj razdaljak koji se jasno vidi za razliku od one i ja ću vam pokazati jedan trik pomoću koga ćete učiniti da vaša perika izgleda prirodnije. Korektorom napravite liniju. Korektor naravno treba da je u boji vaše kože. Blagu linijicu. Zatim se to utapka. Kako bi sam razdeljak delovao što prirodnije. Ja ću sada da se malo pomerim, ne znam da li vidite kraja. Koja je to dužina. Perika je veoma duga, kao i ona pre nje. I veoma sam zadovoljna. Glasite mi u komentarima koja vam se perika više dopala. Prva ili druga. To ću vam baciti ove slike jedne i druge kako bi mogli što bolje da procenite. Još jedan da proverim. Da, sad da me vidite cijelo. Stavit ću zbog vas ljubičastu periku ponovo. Samo kako bi mogli još jednom ovako cijelu da vidite kako to izgleda. Evo me opet. Vratila sam se da vidite i ovo. Uj! To izgleda ovako. Opet, ova je toliko duga da ja mislim da vi vjerovatno ne možete do kraja da vidite. I definitivno ću morati da opremijem Instagram sliku kao teaser gdje ću ljude popaliti da sam se ofarbala ovu boju. Koja je poenta da uzmeš perike ako nisi uzela da zezaš i premkoš ljude da si ofarba. Sam jednom radila sa klipsom i pola moja drugarica je bila ubeđena da sam se ofarbala tamno brila. Tako da... Uiii! I dakle, koja bolje stoji. Meni je za nijansu ova ljubičasta lepša jer je nekako nežnije i ipak je svetlija boja i definitivno više volim svetlije boje. Šta vi mislite, pišite u komentarima. I to je to. Hvala što ste gledali ovaj video. I pišite u komentarima šta bi novo voljeli i zanimljivo još da vidite na mom kanalu. Ljubim vas puno. Ćao!